za potrebe ovog razgovora ćemo Anu Brnabić tretirati kao predsednicu vlade i tretirat ćemo kao da imamo vladu. Samo da bi mogla da citiram njenu izjavu od juče ili prekjuče, da je 79% preporuka OEBS-a, odnosno njihovih nadležnih tela, implementirano kada su u pitanju izborni uslovi, a njih je bilo izborne preporuke zapravo, a njih je bilo 26. Međutim, paralelno sa tim pišu pismo i ove opozicione stranke, njih pet, gde oni traže zapravo od OEBS-a Evropske unije da se izjasne o tome da li će, ukoliko ostanu ovi izborni uslovi, odnosno da zapravo se zahteva od evropskih institucija da te izbore a priori proglase nedemokratskim, netransparentnim i nepoštenim. Da li to uopšte može tako? Svakako da se tako nešto neće dogoditi. ODIR nikada unapred ne daje bilo kakve procene. Prva važna stavka u procesu ocenjivanja stanja izbora jeste analiza OEBS-a u odnosu na ispunjenost onoga što je preporučeno na prvim prethodnim izborima, dakle to je u našem slučaju 2022. godina. U ovom trenutku ne postoji javno dostupan izveštaj OEBS-a kojim bi se pokazalo da su radili analizu tih preporuka. Pozvani smo kao organizacija koja se bavi posmatranjem izbora da učestvujemo u toj misiji OEBS-a za procenu stanja. Dakle, sva je prilika da će tek u narednim nedeljama Srbija dobiti izveštaj po kome će ODIR proceniti u kakvom se trenutno stanju nalazi zakonodavni okvir, odnosno status preporuka. Evropska unija se oslanja gotovo isključivo na izveštaje ODIR-a. Mi smo uradili u odnosu na javno dostupne podatke i procese koji su našem društvu, nažalost, veoma tajni, veoma netransparentni, pokušali da ocenimo, dakle, u kojoj meri su ispunjene preporuke ODIR-a od 2022. godine i došli smo do zaključka da je samo jedna preporuka delimično ispunjena. Da li se može reći ovo što govore opozicione stranke, govorim pre svega o tim proevropskim, uzmimo to kao naravno vrlo uslovni termin, da uslovi zapravo nikad nisu bili gori, pod jedan, i drugo, ta konstatacija koju se može čuti da proevropska opozicija, znači naračunamo taj patriotski blok, te zavetnike, Dveri i ostale, da nemaju podršku spolja da se izdejstvuju ti bolji uslovi. I na kraju ovo samo, ako će oni poslati punu posmatračku misiju, mislim, a može da se desi da izbore imamo već u decembru mesecu, pa što oni mogu da urade, mislim, za tako kratko vreme? Ono što ja mogu da kažem uz veliku pouzdanost u odnosu na naše posmatranje od 2016. godine jeste da svake godine smo imali eroziju izbornih uslova. I ono što je vrlo očigledno, kada imate sve lošije stanje, a ne primenjujete ništa od mehanizama kako bi to lošije stanje promenili, možemo očekivati situaciju da bude samo gora. Međunarodnim partnerima u Srbiji je, čini nam se, iz onoga što imamo priliku da vidimo u medijima, glavni prioritet, kvalitet dijaloga između Kosova i Srbije. Kvalitet demokratije u koje spada i kvalitet izbornog procesa, nažalost, nije. Saveznici za bolje izborne uslove i građani Srbije vide isključivo sami sebe. Da li ih možemo promeniti do 17. decembra, ako su recimo tada izbori? Pa ja mislim veoma teško. Jer u zarobljenim institucijama, institucije koje su proterali dijalog iz kulture ponašanja, mi u takvim okolnostima da očekujemo uz institucije koje nikad slabije nisu bile. Jedina institucija koja funkcioniše je institucija, jel tako, predsednika Republike. On je i šef kabineta vlade, i glavni ekonomista, i glavni lekar, i glavni poljoprivrednik, i glavni mesar, i sve je glavno. Jel da? Institucije ne postoje. E tu u stvari leži jedan od najvećih problema, jer ukoliko imamo društvo u kome se različite profesije ne bore za integritet svojih profesija, za svoje institucije, političarima kojima očigledno to u prirodi i verujem da nismo u tom u smislu specifični,
ali na svu sreću u tim nekim demokratskim zemljama kojima su nama ideal, imamo institucije, javnost koji su korektiv, medije koji su korektiv izopačenih ili korumpiranih pokušaja uzurpacije moći. Došlo je do toga da građani više nemaju vere u sebe, misle da su svi političari isti, apatični su i to je milje, to je okruženje koje odgovara upravo strankama na vlasti. Jer ukoliko dovoljno ljudi koji bi možda glasali drugačije, odvrtimo od izbora, odvrtimo od politike, odvrtimo od bavljenja našim društvom, mi onda prepuštamo praktično sada jednom čoveku da bude glavni u svim temama i da odlučuje o našim sudbinama bez bilo kakve kontrole. Ova vlast tempira izbore u onom momentu kada smatra da može da ih dobije. Da li po tvojom mišljenju za sada, znači mišljenje je, možemo da očekujemo da će to biti 17. decembra? Okolnosti koje prate izbore, kao što je upućivanje zvaničnog poziva ODIR-u da dođe u Needs Assessment Mission, okolnosti sednica radnih grupa Republičke izborne komisije, poruka koje vidimo u javnosti, u ovom trenutku, možda ću misliti drugačije sutra, ali u ovom trenutku mi se čini da se bliže izbori. Ali u tome upravo i leži najveći problem. Dakle, prvo pitanje koje ćemo postaviti ODIR-u u ponedeljak kada se budemo videli jeste za koje izbori ste došli da radite needs assessment. Jer mi u ovom trenutku nemamo zvanično raspisane ni jedne izbore. Imamo i drugu devijaciju koju do sada nismo viđali, a to je, odnosno viđali smo sporadično kada su se recimo 2017. godine paralelno sa izborima u Lučanima, nasilnim, pa čak i protizakonitim putem raspustile skupštine još tri opštine. Kako bi se, to je bila taktika u tom trenutku, snage opozicije raspršile na bukvalno četiri strane, četiri dela Srbije. Apsolutno nikakve posledice, niti pravne, niti političke, niti moralne, nikakve posledice nije bilo u odnosu na tu situaciju. Sada imamo priliku da između 40 i 70 opština i gradova će možda imati izbore u decembru. To je i dobar primer da su izbori u Srbiji postali mehanizam održavanja na vlasti, jer kada non-stop raspisujete izbore, vi u suštini nikada nikome ne položite račun, zato što uvek kažete, pa evo, nismo stigli, imamo vanredne izbore. Kako možete stignete da sprovedete reforme za koje su vam potrebne, recimo, 4 godine, ali evo, mi smo prošle godine imali izbore. Kada imate informaciju da je, ako se ne varam, 2/3 visoko pozicioniranih javnih funkcionera, postavljenih funkcionera na privremenim ugovorima, koji bi trebalo da budu najprofesionalniji ljudi, u stvari ne rade i ne ponašaju se kako bi štitili te institucije ili svoju profesiju, već štite sebe jer im zavisi posao od produženja ugovora, odnosno da više nisu vršioci dužnosti. Vi ste u ovom saopštenju koje je verovatno referirana upravo na tvrdnju Ane Brnabić da su ispunjeni svi ti uslovi 79%, ima nekoliko glavnih. Da ih ne nabrajamo sada, ima tu, naravno, ja, to je apsolutno čitav jedan svet, oni su smislili, samo se time i bave. Vi ste zajedno sa mnogim drugim organizacijama, ali vi konkretno podnosili prijave posle ovih prošlogodišnjih izbora. Ja stvarno više ne znam kad su bili izbori. Mislim, to potpuno sam sluđena sa tim. Pa znam nekoliko, više ne znam. Šta su radile te institucije koje postoje i plaćene su i bezočno, oportunistički se ponašaju? Kako su odgovarali na te vaše primetbe, od kojih sam neke videla, koje su potpuno jasne, ako nismo orangutani, zdrav mozak ti govori da to ne može tako u iole demokratskoj zemlji. Dakle, kako su se one snalazile u tim momentima? Ono što su ključni problemi izbornog procesa, to pre svega jeste sloboda izbora. Tu govorimo o pritiscima na birače, da li građani mogu slobodno da glasaju za koga žele ili da ne glasaju, kako god. Stanje u medijima, da su to ključni problemi, time se naša država ne bavi. Čime se bavi? Bavi se administracijom, tu ima nekih pomaka, ne kažemo da to nije važno, jeste, ali zbog toga nećemo mi imati sutra demokratske izbore. I to je taj spin, sad ćemo se mi bavimo da li je 25, 26 ili je nebitno, ako je jedna suštinska da imamo slobodne izbore, ta mora da se ispuni da bismo mi
mogli da kažemo da zaista imamo demokratske izbore. I kad smo govorili tu o političkoj kulturi, da, nažalost, nama je to pokazalo istraživanje koje smo mi radili pred prethodne izbore, razgovarajući sa ljudima, imamo njihove ispovesti, gde je ta vrsta političke korupcije, da li sam ja nekom dužna da glasam za njegovu stranku ako ja dobijem socijalnu pomoć koju po zakonu na koju imam pravo, to se nekako postalo, pa to je normalno, to stranke rade, šta sa to što sad oni idu kuc-kuc na vrata, pa onaj ko je socijalno ugrožen donose mu ogrev, hranu. Mislim, to je zloupotreba ljudi i siromaštva s jedne strane. Ili ako ljudi sad, vi radite u nekom preduzeću, direktori koji malo pre smo spominjali da su uvede stanju, to je jedan od mehanizama kako se vlade, dajte direktora koji uvede stanju, taj će da uradi onda sve da bi zadržao svoju poziciju, vrši pritisak niže prema svojim zaposlenima. Nekim ljudima zaista zavisi egzistencija od posla. I nekada ne možemo mi sve svaliti krivicu na njih, pa može da se kaže ne. Neki ljudi mogu, neki ne mogu. Zato nam je tu solidarnost vrlo važna, da razumete mehanizme, a nažalost, najstrašnija u stvari činjenica svega ovoga jeste da mi kad pitamo ljude, pa dobro, zašto ne prijavite te pritiske, zašto se ne obratite institucijama, ne, kako se prijavim institucijama, bit će mi još gore. I zaista je proživljavajuće kad vi vidite da vas ne država neće da vas zaštiti, nego se vi plašite države. Možda zvuči kao floskula, ali jeste na nama građanima. I da sutra kad imamo priliku da izađemo na birališta, kažemo da mi možda ne želimo takav sistem, želimo neki drugi, ali neće nam biti bolje ako se povučemo u svoje četiri zida i govorimo, jo, kako loše stanje, vidi ništa s nema, ne može ništa da se uradi. A ne mogu institucije biti drugačije od sistema. One su inertne, mi ako govorimo o jednoj instituciji kao što je Agencija za sprečavanje korupcije, koja jeste nadležna za, kažemo, za kako se u kampanjama, kako se finansiraju izborne kampanje, da li ima zloupotreba javnih resursa i tako dalje. Nema nikakve proaktivnosti. Nekako to ono, ja sedim u svojoj kancelariji pa ću eto to što mi je tako malo po zakonu, ali to su zaista neke kozmetičke, zaista te mere koje se izreknu, nemaju možda druge mehanizme, ali slučajevi kojima se bave budu zaista onako minorni, da li je neka stranka štampali su upaljače, da li je označeno ovako i onako, dakle je to kupljeno. A onda ono što svako od nas vidi slučajevi izborne korupcije, ali imali smo slučaj da je jedna poslanica SPS-a i na svom Instagramu svom objavila kako tog dana je to ona građanima, evo, na ulici poklanja 5000 dinara i sve kao ono SPS-om i vi onda... Ne bi se agencija time ni pozabavila da joj neko nije prijavio, mi smo prijavili, oni su pokrenuli proces i dobili smo odgovor, pričali su i sa nadležnim u stranci, ona žena nije dobila, nisu to stranačka sredstva i kao tu nema ničega. To utiče, mislim, kako vam kažem, ako živite u jednom siromašnom društvu, da znači, ja ne mogu da krivim ono koju za 5000 dinara, jer mu tog meseca to rešava neki veliki problem. Tako da to što je Raša spomenuo, to menjanje kulture, to će biti dugotrajan proces. S jedne strane imate potpuno generacije koje su odrasle u tom uverenju da su stranka i država jedno isto i ne vidi ništa pogrešno u tome ako se u stranci se zaista zalažu, aktivni su, doprinose uspehu stranke, da sutra budu nagrađeni poslom u javnu instituciju. To je potpuno isto. Ja se slažem da treba u stranci da napreduju. Ali zaista ne, mislim, ako nemate bilo kakve kompetencije, niti zašto da vi sad kao dobijate posao u javnom službi samo zato što ste super aktivista stranke. A s druge strane, opet i građani koji dugo su ta izneverena i obećanja i očekivanja i umorni su postali, od svega se povukli, zatvorili svoje četiri zida, ali im nije dobro nekako moraju, mislim da smo se i probudili malo, ali da ne zaboravimo da kad god budu ti izbori, tada imamo moć, mi građanine. Govorimo sada, tako da kažemo, o obavezama i pravima i obavezama građana, ali da se vratimo Raša na kratko na prava i obaveze opozicionih stranaka, koje god da su, dakle ne ulazimo uopšte u njihov ideološki profil. Mi imamo situaciju, odnosno imali smo na beogradskim izborima, ako se sećam, a to je da oni nisu u stanju da na izborni dan kontrolišu i da imaju posmatrače i da znamo da je makar tog dana nešto bilo u redu. To je tačno. Tačno je da je infrastruktura, a i generalno u svakom aspektu snaga opozicionih stranaka veoma slaba. To je rezultat različitih procesa. Jedan od procesa koji je doprineo
tom krnjenju integriteta, snage, potencijala opozicije je i višegodišnja, a možda i decenijska kampanja protiv politike, u kojoj se u politiku uključuju samo ljudi koji imaju direktan finansijski ili nekakvu drugu korist, možda zvuči kao cepidlačenje. Stranke nemaju posmatrače, stranke nemaju kontrolore, stranke imaju članove državnog tela za sprovođenje izbora. Dakle, imaju zakonska ovlašćenja. Kada krivično delo tokom izbornog dana počine obični građanin, kazne su manje nego koliko ih počini član biračkog odbora. Mi smo za beogradske izbore 2018. godine objavili javni poziv građanima koji žele da budu posmatrači. Zaista posmatrači, dakle ne stranački članovi biračkih odbora, već nezavisni posmatrači. I imali smo situaciju da nam je na izborni dan, u nedelju ujutru, oko 20% posmatrača se nije pojavilo na biračkom mestu, koji su prošli čitav niz obuka, koji su dan pre toga većina njih došli da uzmu materijale, dakle ne možete da se pojavite na biračkom mestu tek tako, već morate da imate akreditaciju i tako dalje. I sutradan se nisu pojavili. Radili smo analizu ko su ti ljudi koji se sutradan nisu pojavili. To su bili oni ljudi koji su nam se javili preko javnih poziva, dakle nisu došli po preporuci od prijatelja, poznanika, saradnika, saboraca širom Srbije. Dakle, hoću da kažem... Pa to je i peto kolona malo. Sigurno ima i toga. Sigurno ima i toga. Ali mnogo je lakše kritikovati opoziciju i... Ako ti hoćeš da uđeš u politiku, a nisi u stanju, ne možeš da organizuješ ljude, to je uže ipak jedno jezgro, to je besmisleno da ti očekuješ onda nešto, jer... Ja se tu slažem i zato je velika odgovornost i veliki zadatak za opoziciju da upravo to uradi. Jer dve su stvari. Jedno je pitanje da li će na tom biračkom mestu u potpunosti biti poštovane procedure, pravila za tajno glasanje, za pravilo jedan čovek, jedan glas. A drugo je pitanje da li će birači potencijalnih tih stranaka na biračkom mestu videti nekog svog. Mi govorimo sada ovde o jednoj dugoročnoj rovovskoj borbi. Borbi između sila koje su uzurpirale sve alate moći, koje imaju neverovatnu spregu s organizovanom kriminalom. Svakog dana vidimo posledice izbrisane linije između države, sila moći koje bi trebalo da suzbijaju kriminal i samog kriminala. I ostatka društva koji tako jedno društvo ne želi, ali ne vidi put. I zato je odgovornost ljudi koji su preuzeli ulogu da budu naši politički predstavnici ogromna i velika. Ali, kako da vam kažem, u društvu u kome nijedan predsednik stranke nije podneo ostavku nakon poraznih rezultata, već se bavi dalje politikom, govori da ni oni nikome ne polažu račun. I zato, eto, ovo je možda poziv ljudima da neki od njih mogu da se prijeve da budu posmatrači sa organizacijom civilnog društva, mogu da se prijeve da budu članovi biračkih odbora nekih stranaka, ali da se uključe u rad stranaka, jer niko umesto nas to neće raditi. Pomenuo si uslove za vreme Miloševića. Naravno da su i ovi naučili nešto, bez obzira što izgledaju nepismeno i polupismeno, ali ima tu neko ko ih savjetuje. Izbori se kod nas već dosta dugo sa ovom vlašću pre svega dobijaju pre izbornog dana. Da, mislim da smo mi zapali u to da su nama oteti izbori. Mi rekli smo malo pre vlada se izborima, ali da. Mislim da smo zapali to da mi građani imamo moć da vratimo da izbori postanu sredstvo smenjivosti vlasti koje god. A ovde u preduzećima i to sad kako krene ta, rekli ste, spirala nasilja, ovde se u ovoj zemlji se vlada nasiljem, vlada se strahom i to apsolutno može da se vidi. I to je ono što naši zrini pokazuju, mi kažemo, ti politički pritisci, oni su svakodnevni, to se ne dešava, pred izbore se samo pojačavaju. Od vas traže da vi ne samo izrazite lojalnost partiji, nego vi morate da pomažete podizanju stranačke infrastrukture, da nabavljate sigurne ili sigurni glasovi nisu ništa loše, govorimo o kapitalu, to je ono pod pritiskom u stvari, a ne zato što sam ja zaista pristalica nečiji. Ili ima i slučajeva da vi morate na neki način da donirate stranci.
I to često je taj mehanizam koji se koristi i to najviše su tom izloženi ljudi koji su posao dobili preko stranke ili su na ugovorima na određeno vreme, privremenim, povremenim poslima da bi produžili ugovor. Vi onda, da je to neće kao da radi preko vremena, u stvari to preko vremena je odlazak na stranički skup i tako dalje. Onda dobijate, jel te, neko malo povećanje plate, ali to što su dobili povećanje, vi ćete to onda u stranačku kasu da date. I to je potpuno jedna spirala i nama ljudi tu što su pričali, kako vam kažem, i to držanje u VD stanju koji je mehanizam vladavine i to tad mi možemo te smenimo kad god hoćemo. Ili imate mehanizam kako vas onda na poslu samo ako niste, jel te, lojalni jer ne radite ono što vam se kaže ili odbijate da odete na stranačke mitinge, onda ćete da dobijete, na primjer, mehanizam, to zove vrlo zanimljivo, sindrom punog stola. Samo dođem, samo ako zatrpam vam s papirima, dobijate zadatke koji nisu u vašem opisu posla ili niste stručni za to. Mi smo imali slučaj Ranke Kašiković, jedne hrabre žene iz Subotice koja je rekla ne kada su joj rekli da ide na stranački miting, pa je postala žrtva mobinga i upravo su je to radili. Ona je pravnica, radi u kadrovskoj službi, ono, ugovori ljudi za zapošljavanje, samo su onda krenuli da joj svi koji rade u gradonačnom centru treba njoj da se jave, da je ona odgovorna osoba za sve poslove. Moleri dođu, kreće, njoj treba da se postane žena, ne zna taj posao. Samo je zatrpavaju, znači ne prestaje da vam zvoni telefon. Ona je rekla ne, ona je pokrenula sudski postupak, ona je imala ugovor za stalno, kako se to kaže, iskoristila je taj mehanizam, ona je na sudu, onda su morali da je vrate. A ovo zaista ne govori samo o tom izbornom danu i to što je Raša pričao. Još uvek se nismo valjda vratili u to doba 90-ih i krađeni izborni dan, već su ti izbori mnogo napred rešeni zbog svih ovih pritisaka, ucena, izbornog nasilja u stvari. Onda kad to dodamo i medijski mrak koji postoji, onda taj izborni dan to tako prođe. Da, nema kao krađe kao što je bilo za vreme Slobodana Miloševića. Znaš kako, to je sad možda bude još i veći problem. Ti si onda mogao jednog časa nešto da uradiš i da kažeš tog dana nećete tako da kradete. A šta ćeš ti sa svim ovim stvarima o kojima smo i govorili, a ima ih još hiljadu, koji traju konstantno, tako, koji su već ušli u mentalni sklop ljudi, tako da kažem, da ne govorim u kulturu. E sad, Rašo, mi tu najčešće i po medijima i tako vidimo to cveće zla, ajde tako da kažem, te najistaknutije delove tog režima. Međutim, režim ne čini ni Vučić, pa ne čini ni njegov brat, ni ne znam već koga tu ima, ni bitno, nego to o čemu mi govorimo, to ponašanje kao marodera koji sopstvenu državu, ona koja je već na umoru, opljačkaju, zapravo radi desetine hiljada ljudi koji kao rade svoj posao. Pa u Agenciji za sprečavanje korupcije samo rade svoj posao, pa u jednoj agenciji rade samo svoj posao. Prosto mi te ljudi moramo da prozovemo s vremena na vreme. Režim održava desetine hiljada ljudi koji čine taj mehanizam. Ja bih rekao da režim održava normalizacija takvog sistema. Ako je njihov indikator uspeha to što su primorali da neko se učini u stranku i jedino tako možda dobiješ posao, to je jedna dimenzija problema. Druga dimenzija problema je što smo mi normalizovali da jedino dođem do posla tako što ću se učlaniti u neku stranku. Ja ne verujem toj stranci. Ja ne znam šta su njeni programi. Možda znam ko je njen predsednik. Diktatura u Srbiji sve više i više liči na takozvanu spin diktaturu. Za razliku od diktature koja je bila fenomenološki stavljena u ravan straha u 20. recimo veku. U 21. veku imamo novi fenomen u kome su autokrate vrlo često voljeni, imaju značajnu podršku u društvu. Jedna od odlika spin diktature takođe, pored to, jedan vođa ikonopoklonstvo, odnosno kult ličnosti, jeste i fasadna demokratija, gde se paralelno sa isisavanjem supstanci iz institucija gradi popularnost jedne pozicije. Mediji koji učestvuju u toj mašineriji spina i ispiranja mozga doprinose okolnostima u kojima se uverenje, dakle, kod građana stvara da je samo jedna osoba ta koja nas štiti od neprijatelja. Ko su neprijatelji? Pa isti ti mediji nam govore ko su neprijatelji. Svakog dana nam upućuju strašne poruke kako će nas neko ubiti, kako će nam ili na kraju krajeva i dolazi do incidenata koje idu na vodu upravo tim narativima ugrožavanja nas od strane svih koji nismo mi Srbi u ovom trenutku.
A takođe još jedna od odlika je i to da nema represije, kao što Srbiji u principu nema, se nekih izuzetaka koji možda u ovom trenutku potvrđuju pravilo, ali i otvorenost prema svetu. I upravo je to sada paradigma u kojoj mi imamo veoma težak zadatak da, recimo, regrutujemo podršku onih zemalja ili organizacija koje cene demokratiju, koje imaju mandatu da šire demokratiju po svetu. Njima je u ovom trenutku, očigledno u Srbiji, ali ne samo u Srbiji i drugim zemljama u regionu, prioritet sve drugo, samo ne upravo kvalitet demokratije. U takvim okolnostima teret još više dolazi, kao što je Jovana rekla, na nas, obične građane. Na kraju krajeva i međunarodna zajednica koja odlazi na sastanke sa državom Srbijom uvek se viđa sa prvo jednim čovekom, a onda nekada protokolarno s ministrom spoljnih poslova ili premijerkom. Čak i međunarodna zajednica u Srbiji je normalizovala okolnost da mi praktično nemamo više podelu vlasti. Dobro, znači, bottom line je da smo ostavljeni sami sebi, što je najgora vest u stvari. Za sada je najgora vest, jer nismo do sada pokazali baš nešto, sposobnost da sami od sebe, bez podrške, uradimo nešto. Šta mi onda možemo uopšte da uradimo? Šta je to minimum koji možda onda možemo mi da uradimo ili da apelujemo na proevropske demokratske stranke da urade? Mislim da je minimum da se na izborima učestvuje po svaku cenu. To je možda, recimo, platforma i šansa da se krene u direktan razgovor sa građanima o konkretnim rešenjima, o politikama o kojima vapimo. Mi, nakon ekstremnog nasilja u maju mesecu ove godine, nemamo nikakve u javnom prostoru politike koje bi u različitim oblastima ponudile rešenja, kako se u obrazovanju, kako se u domenu socijalne zaštite, mentalnog zdravlja, kako se u domenu sudstva, bezbednosti odnosimo sada prema jednoj erupciji nasilja u našem društvu. Ja mislim da je to jedan od minimum početka izgradnje infrastrukture koja će, a izbori jesu šansa i prilika za izgradnju te infrastrukture, možda ona neće biti 100% završena, ali je i to opet jedna ogromna lekcija, jedna etapa u jačanju pluralizma stranaka u našem društvu. Građani su tu. Postoji snaga koja jasno govori da ono što im se nudi oni ne vide kao dobro. Utoliko je odgovornost stranaka pre svega u tome da tim građanima ponude razloge i uverenje da glas za njih nije bačen glas. To je ekstremno težak zadatak, ali, drugari, uključili ste se u utakmicu, igrajte. Da, mislim, definitivno izborni uslovi neće biti bolji, odnosno da. Na ovo što je sada i ja mislim će opozicija morati da trči trku u nefer uslovima. Mi kao građani minimum jeste da iskoristimo pravo koje imamo, to je glasačko pravo. Ako smo protiv sistema koji generiše nasilje, glasajmo protiv tog sistema. Ako želimo živimo u društvu kojem je nasilje normalizovano, onda ako vam je dobro, onda ništa. Hvala vam mnogo na razgovoru. Hvala vam. Hvala na prijaciju.